Šef pregovaračkog tima Beograda u Briselu Petar Petković ističe da je zadovoljan dogovorenim s obzirom na to koliko je situacija teška, a tomu, kako kaže, potvrđuje i odjek sa terena. Naš srpski narod zajedno sa predsednikom Vučićem i timom u Briselu odbranio je mir i pravo na slobodu kretanja, ističe Petković i dodaje da je novi sporazum bolji od onog iz 2011. Ovim sporazumom, dakle ono što je juče i predsednik Aleksandar Vučić vrlo jasno i detaljno objasnio, mi smo sada došli dotle da sutra kreće povlačenje ROSU. I to povlačenje ROSU kreće 48 sati ranije pre početka sprovođenja sporazuma. To je važno, između ostalog, i zbog toga što smo mi jasno rekli da nema sprovođenja nikakvog sporazuma dok je ROSU na severu Kosova i Metohije, jer on tamo nema šta da traži. Pregovori u Briselu o rešavanju krize na severu Kosova i Metohije predstavljaju veliku diplomatsku pobedu Beograda i predsednika Vučića zbog najmanje tri razloga, smatra premijerka Brnabić. Prvi je taj što smo, kako navodi, uspeli da odmerenom i pametnom reakcijom sačuvamo mir i kakvu takvu stabilnost i bezbednost Srba na Kosmetu. Drugo, zato što smo uspeli da pokažemo da Beograd neće tolerisati jednostrano nametnute rešenja i da sa Beogradom mora da se razgovara o svim stvarima, a da pre svega Priština mora da ima taj dijalog sa nama. Tako da se nadam da kao rezultat ovog postignutog sporazuma nećemo više imati ovakvih neprijatnih iznenađenja kakva smo imali, a onda to dodatno doprinosi stabilnosti i sigurnosti. I treća izuzetno značajna stvar je što smo se nekako vratili i podsjetili sve i na rezoluciju 1244, zato što su specijalne jedinice ROSU morale da se povuku i ja sa nestrpljenjem očekujem da vidim kako će izgledati sutrašnji dan, zato što sutra moraju da se povuku. Rešavanje krize na severu Kosmeta je državnički potez predsednika Vučića koji je još jednom pokazao da je čovek mire i dijaloga, a ne sukoba, poručuje srpski član predsedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik. On ističe da je Vučić tim diplomatskim uspehom na miran i demokratski način obezbedio Srbima na Kosmetu da mogu da žive u miru i slobodno se kreću i tako još jednom pokazao sposobnost i snagu Srbije da brani svoj narod na Kosovu i Metohiji. Povlačenje pripadnika ROSU predstavlja diplomatsku pobedu Vučića koji je tako sprečio da se na severu Kosmeta odomaći virus političkog ekstremizma, izbegnu sukobi i sačuva mir. Ovo je prvi put da se na Balkanu povlače snage koje su osokoljene podrškom nekih međunarodnih faktora pokušale da silom rešavaju nesporazume, izbegavajući dijalog, dok se to, na primer, u Bosni i Hercegovini nikada nije dogodilo, kaže Dodik.